Gledat ćete. Tako je kako je. Tako je kako je. Ovo što piše ovde, to je tačno. Jeste. Precizno i tačno. Ja, znaš šta je ovo? Pa pretpostavljam, ne znam šta je unutra. Da li će rezultati DNK analize zauvek promeniti odnose u porodici Stamenković? Jelo? Molim da budi. Ko iskreno ti kažem, malo sam si uželeo da te vidim, pa... A je li ima šanse da pobegneš probe sutra, dođeš na final? Pa neka to bude iznenađenje. Pa, hoće li Jelena da dođe ili neće? Neće. Da li postoji mogućnost da Jelena više nikada ne bude deo serijala Kuća od srca? Evo ga, kombi. Ej, idem ja da ih sačekam, ti budi tu. Vaš. Ja ću da ih dovedem sad. Vaš. Ajde, vaš. Da li će porodica Stamenković uspeti da izdrži nalet emocija i neizvesnosti koje ih očekuju? Kako će proći ponovno okupljanje porodice posle više od mesec dana razdvojenosti? Tri, dva, jedan, neka penje za MSL! Da li će serijal opravdati sva očekivanja porodice Stamenković? Pogledajte u finalnoj epizodi Kuće od srca.